dobrodošli na kanal Šefica. Danas pravimo predivan hrskavi pomfrit. Znam da to znate pripremiti, ali ovaj recept je samo za mlade kuvare i kuvarice koji se prvi put susreću sa kuhinjom i kuvanjem. Znači, ponovo krećemo sa Šeficinom školom kuvanja. Nadam se da će biti redovnije recepata, ali to se zavisi i od vas. Želim da vidimo mlade, zainteresovane kuvare i kuvarice, da mi se jave sa svojim zahtjevima, šta bi želeli i šta njih posebno interesuje da bi mogli da nauče da naprave. Znači, ono što je jednostavno, ja ću vam zaista potruditi se na najlakši način da vam pokažem i objasnim. Baš bih voljela da zajedno prolazimo kroz kulinarska iskustva i da zajedno savladamo sve tehnike kuvanja. Za pomfrit, naravno, nam je potrebno nekoliko krompira, ali sad sve zavisi da li ćete pomfrit da poslužite kao prilog ili ćete ga onako samog da grickate. Ako ga samo grickate, potrebno nam je sigurno veća gomila pomfrita, tako da je potrebno i više krompira. Ovaj put, znači, ga nećemo praviti kao prilog nekom mesu, faširu ili ne znam čemu već vi volite, pravit ćemo ga, znači, da ga tako ručkamo od samog. Potrebna nam je, znači, nož i ja koristim ovu gulicu za krompir, zato što zaista sa njim, prvi put kad sam krenula da gulim s ovim, nisam znala da gulim, znači ovdje sam se sve mi bila izguljena koža. Uzimamo krompir, a da, znači, pošto je prljav, koramo od prljava, najbolje pod mlaznom vode da ga dobro operete, da bi kasnije oguljen krompir mogli još lakše i lepše da operemo. I kada smo ga ovako oprali, da vam pomenem, znači najbolje je da koristite crveni krompir, a ako imate beli, ja sam probala sa belim, pa nije loše, ali ne bude baš tako hrskav, znači potreban je način da bude onaj jednostavan crveni krompir. Samo to znači da je dobro ogulimo. Ja ću odmah ovdje da gulim. Obožavam ovu ljuštivicu za povrće, zaista. Vidite kako to brzo ide. Čak ovdje ima jedan mali dodatak, špic, za tako neke rupičice koje ostanu u povrću. Evo kao što je ovdje. Ono to samo jednostavno ovako izdubim. Mada je najbolje se može. E sad će mi biti potrebna jedna vangla za oguljen krompir. Ovdje je elet. Znači stavljamo neki oguljen krompir. I evo, mogu da pokušam kako da ogulite krompir. Znači uzimate ovako krompir. Ako gulimo sa ovom gulilicom, samo ovako ga povlačite prema sebi, pazite naravno da ne izgulite ruku. Znači, jednostavno morat ćete da osjetite kako ovaj nožić naleže na krompir, na ljusku krompira. To ćete ipak morati sami nekako da osjetite. I sad sve ove rupice ćemo na kraju nožem da izdubimo. I vodite računa, pogotovo ako krompir ima klice, da te klice uklonite, jer one baš nisu zdrave. I to je to. A ako ga gulite sa nožem, uzmemo znači nož, isto tako krompir držimo, sad sve zavisi da li ste levak ili dešnjak. I ovako, polako zarivate nož ispod ljuske i gurate ga prema sebi, prema znači ovom prstu. I to je to. Znači, ovo sam pokazala za baš vas male kuvare koji prvi put treba i da ogulite krompir. Ali, znači, vi to radite polako, ne kao ja brzo, da se ne bi posekli, naravno. I sada kada ogulimo ovako krompir, opet ga dobro operemo sa hladnom vodom, pa ćemo ga iseći na lepe male trafice, a vi ako imate ovu spravu za pomfrit, možete slobodno i tako da isečete pomfrit.
Ja je isto imam, ali me prosto mrzi da je vadim iz kutije i da je svaki put namještam i da perem sve te silne delove. Dok ja to sve uradim, ja sam već završila i sekla pomfrit ručno sa nožem. E, to je to. I idemo oprati krompir. Zatim uzimamo jedan oštriji nož i isječemo prvo ovako krompir na trake. I zatim ga isječemo ovako na tanke štapiće. To bi ovako trebalo da izgleda, znači uglavnom je to ta debljina standardna za pomfrit. A sad vi ako volite deblje ili tanje, slobodno možete da isječete po vašoj želji. Možemo i ovdje odmah da ubacimo, da ne bi prljali drugu posudu. Tu ćemo ubaciti krompir. A pošto je ovaj krompir mnogo veći od ovog prošlog, sad ćemo to nekako da pokušamo da izjednačimo na ovaj način, tako što ćemo ovaj da isječemo ovako ukoso, pa ćemo dobiti slične dimenzije reka. To je to isto. I ovako isjeckane fine štapiće krompira potrebno je da prelijemo sa hladnom vodom. I zatim da stavimo krompir da stoji u frižideru oko sat do dva, ako imate vremena može i duže, a ako uopšte nemate vremena, ako želite odmah da ga pržite, bitno je znači samo da ga sada opet operete i da ga prosušite i da ga pržite, a da bi vam bio baš jako, jako hrskav, najbolje je da ostavite sada ovako u hladnoj vodi, u frižideru, da odstoji, da bi taj skrob iz brašna izašao i da bi, znači, tokom pečenja pomfrit bio hrskaviji. I krompir opet dobro operemo da bi, znači, što više nam spao taj skrob, znači krompirov skrob sa ovih krompirića. Uzimamo jednu čistu krpu i na nju stavljamo pomfrit da se lepo dobro prosuši. Ovako ga utapkamo. Sada neka krompir ovako još stoji u ovoj krpi dok se ulje zagreva. Uzimamo dublji tiganj ili neku dublju šerpu. Slobodno može biti neka šerpa koja je dublja i sa širim dnom. Stavljamo na najveću riglu, uključimo na najjače, znači da se ulje zagreva na najjače. Sipamo baš dosta ulja, oko pola litre, sve zavisi koliko pečete krompira. I kada se ulje zagrelo, prvo ćemo u stvari da proverimo da li se ulje zagrelo. Evo ga, čim počne ovako krompirić da cvrči, stavljamo sada sve ove prosušene krompire. I sad jedna stvar je bitna kod pomfrita je da sada kada tek spustite krompir možete slobodno ovako da ga rasporedite jednako da bude svugde. Bitno je znači da ga ne mešamo, nego da ga ovako ostavimo, možemo ga samo s vremena na vrijeme ovako prodrmati.
I znači kad osjetimo da je odole već se ispekao, možemo ga jednom samo prokrenuti i to je to. Znači bitno je da ga puno ne mešam jer on će početi da se raspada i bitno je da ne pretrpamo sada gomilu ovdje pomfrita jer će da se zalepi jedan za drugi i bit će mekani, znači neće biti hrskavi. Dok se ova tura sada prži, stavit ćemo i drugi pomfrit da se suši u krpu. I pripremit ćemo jednu tacnu ili neku šerpu. Ja sam stavila ovako cediljku, stavit ćemo salvete. Može biti salveta i može onaj kuhinski papir. I tu ću da spuštam sada ispraženi pomfrit da možemo lijepo još da se procedi od viška ulja. I posle 2-3 minute ga okrenemo sada na drugu stranu. I isto ga tako pržimo. Sada slobodno možete da ga mješate da bi dobio svugdje jednaku boju. Znači pržimo ga još oko 3 minute. Zatim ga ovako dobro procedimo. I spuštamo na pripremljene salvete da se još, znači da još uzmi salvete taj višak ulja. I ovako izgleda naš hrskavi pomfrit. Sada odmah stavljamo i drugu turu da se peče. Zatim uzimamo ovu prvu turu i dobro je posolimo, u stvari posolite onoliko koliko volite. Malo ovako prodrmete. I ovo je sada istresimo na jedan tanjer na kojem ćemo da poslužimo, pa možemo dalje da stavljamo pomfrit da se cijeli. I naš hrskavi pomfrit je gotov, uživajte u njemu. Mi ga volimo kada od gore stavimo malo trapista sira pa se onako fino rastopi. I naravno odličan je u kombinaciji sa lukom. Možete naravno da kao dodatak stavite i kečap, majonez, pavlaku, znači šta volite. Uživajte i želim vam prijatno i naravno pišite mi koji sljedeći recept želite da vidite u školi kuvanja.